Moje ime je Ivica Zdravković. Igrom slučaja, zbog dugovanja prema državi, morao sam da ostanem bez nekretnine, bez krova nad glavom, da bi izmirio dugove. I od 2017. na 2018. godinu se nalazim na ulici, bez smeštaja, peronu sam železničke stanice. Bio sam i nekoliko puta u nekim privremenim smeštajima, ovako u napuštenim kućama. Za vreme policijskog časa u ovoj situaciji našoj sada, kada je ova pandemija i ovaj virus, morao sam da budem u par navrata i u podrumima i ostavama zgrada, u parkovima, na klupi. Jako teško. Ja se stvarno malo izvinjavam, potrešen sam. Vidite i sami da je jako hladno. Noći su jako hladne. Tu je moj prijatelj sa mnom, moj drug Bojan Nikolić, koji sada trenutno iz zdravstvenih razloga nije mogu da dođe ovde sa mnom. Bojanu se koči desna noga, ruka desna mu se oduzima. Moj prijatelj s kojim se ja dobro družim, Petar, je uvideo ovde jednu priliku kad je video da se ja ležim na klupi perona železničke stanice. On se zgranuo i povukao me privremeno, meni i mog prijatelja Bojana, kod njega u stanu, u sobi. Evo ja sada trenutno, znači, posedujem tu neku masku. Nije opasna situacija toliko za to, tu opremu, maske su 20-30 dinara. Nemamo sredstva za održavanje higijene, alkohol, za dezinfekciju ruke, za higijenu. Jako, jako teško, vjerujte. Jako, jako teško. Sve ljude koji su u mogućnosti da pruže pomoć u vidu rada, ja posao ne biram. Znači, mogu bi da radim i stočarstvo i poljoprivredu i ne biram, znači ne biram ništa.